neka bude i ovo simljeno. Ovako. Česno. Da li radi sat na domu kulture? Radi. 7:44. Sam ja rekao 24. danas ili je 23. Nemam pojma, gore piše 23. Neko je pogrešio od nas dvojice. Evo, 23.04. Izvinite ako sam pogrešio. Sećam se kad sam radio 1. maju. Ovo je u Aranđelovcu je bio neki veliki festival Mermer i zvuci. Ovo je autor Kengiro Azuma. Zvao se Suza. Hajde da proverim baš. Suza Kengiro Azuma. Evo. Je lažem? Kengiro Azuma. Japan. Ja sam vodio u to vreme goste po 1. maju i to sam zapamtio. Evo ga ovaj zec, ali se tu ne sećam ko je to radio. Mermer i zvuci u Aranđelovcu. Prima je tamo imao veliku modnu kuću. Zeko, tebi niko ništa ne može. Evo da vidimo. Tamo Kengiro Azuma. Evo ga zec. Claude Loste, Francuska. Claude Loste. 78. Zeka je mlađi od Suze. Claude Lost, Francuska. Dobro. I dobro što je to tu, ima neko to kritikuje.